U selu štrumfova postoje štrumfovi koji igraju svoju ulogu. Bravo! A onda Štrumfeta? postoje i ovi. Gruberu! Kefalo! Rapo! Pa ni ja u ovo ne bi poverovao. Idemo, pronašla sam mapu izgubljenog sela štrumfova, ali morat ćemo da prođemo kroz zabranjenu šumu. Wow! Ali zar zabranjena šuma nije opasna i puno strašnih iznenađenja na svakom ćošku? Ko zna, zna! Moramo ih zaustaviti pre nego što otkriju istinu. Ja ću onda... a oni će... Gargabele! Pa ću ja onda... Rapo, kako napreduješ? Pa dobro, valjda. Šta god radiš, nemoj da pojedeš klopu iz šteka. Pa sad sam pojel svu klopu iz šteka! Mislite da znate štrumfove, Mislim da ću da povratim svu klopu iz šteka! ali ne znate celu priču. Šta se to tamo dešava? A je li ovo izgubljeno selo? Vidi, eno ih. Šta hoće oni? A šta ako imaju krljušt? I džinovske kanđe? Treba da budemo spremni na sve. Šta to? Ja stvarno počinjem da šizim, jel kapirate? Štrumfovi, izgubljeno selo. Jel me zezaš? Dobro,